Pa eto dato. Stvarno da me dobro. Malo bi. Niko ni sjasne. Ali mogu bi. Iš, brate mili, pa šta učini crni sin? Pa nije ozbiljno, nisi uopće znao da...
da dobiju jednu. Veći ide! Veći se pravi brže! Ti mari za dinu! Se jadu. All right.
Novi gol. Novi gol. Pa neć, pet, ima još 25. Pa. Šta dok se zagreje? Pa dok nek se brzo zagreje. Pa ne, planira sam na 5.
Pa kako je sećaš onog bre u Bežani što je igrao sa Filipom onaj Laki? A ne, ne je Travica, nego onaj drugi. Thank you.
Yeah.